ti pre svega moraš normalno da se ponašaš. Ja ne moram normalno da se ponašam, mogu da ti dokažem isto to ako hoćeš. Ko si ti uopšte prvo? Prvo mi to kaže. Šta ti trajiš ovde u sobi, ti je radiš u službi? On je moj svedok. Zato... On je, izlazite napolje odmah. A ko si ti? Samo trenutak, sad ću ti pokažem ko sam. Sad će da vidiš ko sam. Pižu da prave pametni najbolje prolazke. Sad će da vidiš ko sam. Idem da ukapsim ova lica dole, vrate, nema potrebe da mi sede dole, vrate, da mi sede dole i da mi puštaju muda, znači sad ću da ih pokapsim. Dobro veče, ja preuzimam slučaj, ko si ti? Jel imaš legitimaciju da budeš ovde? No, ja sam... Ajde, izlazi napolje ako nemaš legitimaciju, odmah. Ne, ne, ja sam ga lično doveo. Odmah, ja sam tvoj potporučnik, izlazi napolje, izvodi ga odmah napolje. Odmah sam rekao. Odmah sam rekao. Da se dereš me ti bre! Ti ne smeš tako da se ponašaš. Kod tebe, sad će vidjeti da ne mogu. Dođi ovo, šta reći ti, pana? Slušaj me, ko, sad će ti izvedeš ovog napolje, jer će ti dalješ ti zajedno s tim. Znači, nema licencu da bude ovde, vodi ga napolje. Odmah ga vodi napolje. Ti izlazi napolje, bre, sad će viš da ne... Ti ne smiješ da se ponašaš, ti ne smiješ tako da se ponašaš. Uđi mi još jednom, brate, u MUP nepozvane ili bilo šta. Ja sam ti rekao da možda napustiš, ispitan si i to je to. Koga boli kurac, šta ti nisam... Koga boli kurac, marš u pičku matru, najde. Šta si rekao? Marš u pičku matru. Može on dođe u gradu, nema potrebe da uđe dole, bre, nemaš potrebe dole. Šta se dereš, bre, ti, šta se dereš? Mogu da se derem, šta hoćeš? Daj, koji si ti kurac, bre? Meni sad da pušiš kurac, jer samo to znaš. Ajde vamo da se sagneš sad. Ajde čuči dole. Ajde čuči dole odmah. Ajde čuči, ali nećeš čučiš. Ali nećeš da čuči da pušiš kurac. Možeš ti samo meni da popušiš kurac. Hapsiš me, te udaram, a? Bitan si, ti si jako bitna osoba, ljubite, brat. Da, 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 uf, uf. Opa, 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 udari me, ču, ja. Vi prošli si jedan hit, op, op, op. Op, pa kako ti treba da me nasrstiš, ljubite, brate, si toko degenerič. E, ovako, da se predstavim, ja sam Billy Davis, zamjenik direktora bolnice, tamo. Malo prije sam čuo što je bilo dolje kod vas u MUP-u sa onim svjedokom, onim, ne znam kako se li zove, Kira, nešto, nemam pojma. Ja bih samo htio, ako mogu, naravno, ako prihvatate, samo da vas počastim, onaj, taj momak nas tamo konstantno teroriše u bolnici. Nema problema, gospodin, naravno, služimo Srbiji, ali ponašanje tog dečka nije bilo u skladu sa našom, bret, organizacijom i jednostavno sam morao da ga izvedem napolje. Tu smo da zaštitimo naš grad i naše građane. Hvala vam puno, gospodine, veoma veliko, veliko dušno od vas. What? Koleginice, večera da grmite. Ja sam to rekao. Recite mi, gospodine, znači vi ste od kolegi dobili naređenje da skinete masku, nalazili ste se na javnom mjestu, zašto to niste učinili? Time ne bi došlo do ovog uopšte, znači skinuli biste masku. Gospodine, ja sam HC službeno lice, vi ne znam tako se ponašate. Kako ne samo se ponašamo, gospodine? Znate li ko sam ja, ko je moj kolega pored mene? Vi ste telohranitelji, gospodine. Imamo puno pravo da vas kontrolišemo kao da vas hapsimo. Dobro. Znači, samo ćemo da obavimo jedan informativni razgovor, samo da vidim zašto niste se sarađivali, jednostavno... Nema problema, kolega, a to što ja nisam sarađivao, vi ćete morati da dobijete privatnu tužbu, ja sam kao i ujedno sam i državni advokat, vi ste to, ne znam, niste morali da znate, ali ne možete tek tako. Tako da ćemo morati da pričamo na sudu, gospodine. Nadam se da je državni tužilac u gradu. Koliko ja vidim, vi ste običan advokat koji je zapošljen u policiji. Ne da ste državni advokat. Kako to mislite, nisam državni? Da li je gospodin, kako se zove, koji mi je izdao, kako se možete da me podsjetite kako se zove gospodin koji mi je izdao advokatsku licencu? Kada sam ja toga svestan, ali vi morate da razumete da sam ja bio nešto u glavi i da nisam bio tu. Dobro, kako smo mi to mogli da znamo u tom trenutku da ste vi nešto bili u glavi? Da ste se čekali kao civilizovan narod, to bi trebali da budete, jer ste pripadnici vlade, onda biste znali, a ne tek tako da hapsite ljude. Znate kako, vi ste na nas povukli jednu veliku sumnju, u potpunosti ste u crnom,
prekrivate svaki deo tela, ne vidimo se neki tetovaže ako ih imate. Ne, ne. Boring!